Evo, poštovani gledalci, već sam najavio na samom početku emisije da će moj večerašnji gost biti gospodin Borko Stefanović, već sam rekao Levica Srbije, partija ili pokret, ili samo poslanički klub. Dobro večer, dobrodošao. Dobro večer, bolje vas našao. Uvek mi je prijatno u Valjevu kod vas, na vašoj sjajnoj televiziji. Ono što, mi smo još uvek pokret. Mislim da ćemo se registrovati odmah nakon parlamentarnih izbora, zato što ćemo paralelno skupljati potpise za registraciju i za parlamentarnu listu. Mislim da je to i bolje i lakše da dva posla uradimo odjedno. Hoćete uspjeti? Hoćemo. Mi sada već imamo preko 70 odbora, ljudi na masovno prilaze, uglavnom mladi ljudi, mada ima dosta i penzionera, pravo da vam kažem, ima ljudi svih mogućih struka. Levica Srbije u ovom trenutku, na veliko zadovoljstvo, kažem, je jedina partija u Srbiji koja ima ovakav rast i u članstvu, i u odborima, i u ideji, što je najvažnije, programu, jer smo drugačiji i čini mi se i bolji od drugih, zato što nudimo nešto što niko ne nudi građanima Srbije. E sad je moram da pitam da se vratim na onaj razgovor koji smo prilike pre pola godine. Naravno. I nešto sam ja malo ovo nagovestio, a kad ste vi još uvek tvrdili da to možda se neće dogoditi. Ali nekako pokušavao sam da promenim što se nije moglo promeniti. Pa dobro, pa ja to znam, ja to pratim dosta dugo tu političku scenu i jednostavno neke stvari je vrlo teško promeniti. Može se samo na ovaj način menjati, pa sad dokle dogurate. Očigledno da, mislite li da je Srbiji potrebna ipak neka sveža krv? I ja imam tu reku staru, znaju gledalci tu reku moju priču, da su Srbiji potrebni i česti izbori i rekao bih česte i te, da tako kažem, stranačke, programske promjene iz prostog razloga što moraju se pojaviti neki novi ljudi, 4 godine dug period, zaboravi se malo šta se događa s jedne strane, a sa druge strane neke nove ideje vrlo teško, kao što i vi niste uspjeli da provedete u okviru postojećih struktura. Pa svakako da dobro je kad postoji neki sukob ideja i programa i kada se pojavljuju nove sveže snage. Ne mislim pri tome na mene, ja baš nisam nov. Ali ja uvek volim da kažem, neka ja budem najprokuženiji, najpotrošeniji čovjek u Levici Srbije, bit će odlično. Dakle, u ovom trenutku najviše ljudi koji su u Levici Srbije su ljudi koji nisu članovi nikad bili ni jedne stranke. I to me jako raduje. I mislim naravno da također da i često držati izbore kako to sad ova vlast radi, svaki godinu dana, maltene, isto nije dobro. Prvo zato što je skupo, drugo zato što oni imaju ogromnu većinu. Ja ne kako znam... ćemo da provetrimo političku scenu ako nemamo izbor? A što bi provetravali ako na 4 godine oni urade ono što su obećali, nisu radili ništa od onog što su obećali. I nemaju krizu vlasti, imaju 208 poslanika u Skupštini i sad Aleksandar Vučić misli ne mogu s 208 poslanika da sprovedem reforme, kako on to naziva, a to je siromaštvo, nezaposlenost i opšte propadanje u zemlji, nego ću uspjeti sa 135. Evo, vi mi recite kako to može. Koja je to logika? Pa dobro, ja imam i neke druge političke, rekao bih. Pa dobro, ali složit ćete se, ne morate da se složite jer ste vi novinar, ali mislim da nije baš realno da Srpska napredna stranka dobije isto koliko je dobila prethodni put. Dobit će sigurno nešto manje. Dobit će sigurno. Pa dobro, prema tome ne vidim da li on možda misli da će ljudi prestati da ga kritikuju. I to je potpuno iluzorno. Naravno da ćemo ga kritikovati. Još više i još jače, koliko god on ne bude dobro radio, ne ispunjava ono što je obećao, a građani Srbije budu živjeli loše ili lošije nego sad. A sve je lošije i lošije. E sad, da li su za to krive one prethodne vlasti? Jesu, donekle. Ali morate priznati vi, gledaoci, da su naprednjaci na vlasti u Srbiji s koalicijnim partnerima, evo, skoro 4 godine. Za 4 godine ipak nešto možda se pokaže. Ja za sada ne vidim nikakav rezultat, sem da je sve više nezaposlenih, sve više gladnih, sve više mladih odlazi u inostranstvo i beži glavom bez obzira. Dakle, plate i penzije su smanjene, prezaduženost preko 10 milijardi evra od kad je Vučić na vlasti, od kojih građani nisu vidjeli ništa. Prosveta, zdravstvo su nam jako loše plaćeni, ljudi jedva sastavljaju kraj s krajem, ne mogu da plate račune. Strani investitori, famozni, kao recimo Gorenje, u Valjevu daju u proizvodnim pogonima mizerne plate, nema nikakve sindikalne zaštite, nema nikakvog uslovljavanja kao što mi predlažemo da ako hoćeš pare iz budžeta za subvenciju moraš dati prosječnu platu. Ne, oni njima daju 20.000, 25.000 i kao budi srećan ako nećeš ti ima ko hoće. I na što to liči? Pazite, to je logika kapitala. Pa znam, ali... Ne znam da se mi ipak razumemo. Ja znam kako se ponašaju valjevske firme koje su došle. One nešto malo bolje plaćaju domaći. Da. Malo bolje plaćaju domaćih i tu drže neki, da tako, socijalni mir i čuvaju radnu snagu. I to je vrlo bitno. Zašto bi oni plaćali mnogo više kad ne moraju? Pa dobro. Nema tog tržišta kapitala, domaće pameti koja bi mogla da uzme tu te vredne ruke, ajde tako kažemo,
I a znate šta sam čuo? Znate šta sam čuo? Ne znam. Pošto smo danas imali prvi sastanak inicijativnog odbora Levice Srbije u Valjevu i čujem jednu stvar koja je neverovatna. Recimo da je gazda Gorenja rekao da su naši radnici u Valjevu bolji i bolje rezultate ili jednake rezultate daju kao radnici u Sloveniji. A što vas to čudi? Pa čudi me zato što su im plate mizerne u odnosu na one u Sloveniji. I kako to, koja je tu logika kapitala? Pa rekao sam koja je. Pa logika je tu da je srpski radnik, koji je inače jedan od najboljih radnika, u stvari srpski radnik se reklamira, i to Vučićeva vlast radi, kao najjeftinija radna snaga u Evropi, da bi privukli famozne strane investitore. Mi nismo protiv stranih investitora. Da, mislite li da bi oni došli u Srbiju da nije tako pa jeftina radna snaga? Ako treba da plaća kao pa u Velenju, ostavit ću u Velenju. Ne, ali ne tražimo, mi, su vam rekli, ne, ne tražimo mi iste plate. Mi samo tražimo ista prava. A moram ja nešto pitati. Dobro, može. A da li su vam rekli da u Velenju postoji pokret koji je protiv dislokacije tih Gorenjevih fabrika van, između ostalog i u Valjevu, i da je mnogo ljudi Slovenije, tamo da, u Sloveniji, da, ostalo bez posla zbog toga što je fabrika napravljena ovdje. Jest. Znači, postoji i to tamo, da tako kažem, gibanje. Jest. A isto je to protivno nekog interesa neke, da kažem, domicilne države. Znači, kapital je nemilosrdan i to moramo da shvatimo. Kapital je nemilosrdan, ali bih Levica Srbije želi da malo se država umeša u to. I mi hoćemo da tu stvar regulišemo, ne da sve prepustimo takozvanoj nevidljivoj ruci tržišta. Dakle, da to se sve samo od sebe, jer kako se to dešava, i ne samo u Srbiji, na celom Zapadnom Balkanu, rad je sve jeftiniji, tržište je merilo svih vrednosti, ekonomski razvoj merilo svih vrednosti, rad je sve jeftiniji, sve je trošak, zdravstvo, školstvo, to je sve trošak, penzioneri za ovu vlast, to je sve trošak, i oni to gledaju kroz brojeve i kroz deficit. Dakle, mi kažemo, u redu, ajde da uvedemo pravila i prava koja postoji u vašim društvima. I sindikalno organizovanje, i predstavnik sindikata upravi preduzeća, jedan bez mogućnosti da ih nadglasa, ali barem minimalna prosečna plata, kao što je u Mađarskoj uvedeno. Ja ne vidim da je Mađarima loše, zato što njihova vlada dekretom, a mi bi to radili kroz ugovor sa investitorom, jer pazite, ako mi dajemo pare iz budžeta, kao što dajemo, nama jeftinije da onda država izgradi fabriku. Zašto bi mi davali čovjeku ili nekom investitoru koji za 3 godine se kad potroši, spakuje se i ode? I to je ta Vučićeva ekonomska filozofija. Pa dobro, to je počelo malo i ranije. I ranije, tako je, to je počelo s Dinkićem, da budem precizan. A Vučić sada kao, da kažem, najbolji đak tog gramzivog oligarhijskog kapitalizma, to je bankarskog kapitalizma, hoće to da napravi, da radi kao što rade Nemci, samo što ima jedan veliki problem, a to je da naš radnik je ipak neka prava stekao. I imamo puno nezaposlenih ljudi koji traže bilo kakav posao ili da pobegnu iz ove zemlje. Sve je poskupelo, ne mogu ljudi da plate račune, nagomilale se kamate i sada narod gleda u ovu vlast i traži odgovore. A Vučić juče otvara fabriku koja radi 2 godine. Ne znam da li znate to. Otvara fabriku gde naše žene, majke prave cipele za Geox u Italiji, mizerno su plaćene, rade prekovremeno, najčešće neplaćeno, nemaju sindikat, nemaju nikakvu zaštitu, i pita radnika, jel možeš ti da izdržiš, kaže, dobio sam nove cipele pa mogu da stojim. Pa to je poniženje za naše ljude. Znači, moramo zaustaviti partokratiju, reći da je partijsko zapošljavanje krivično delo, nema druge. Sve druge obećanja su data ovom narodu i narod više ne veruje ni u šta. Moraju ljudi koji će ući u izvršnu vlast, to mi iz Levice Srbije kažemo, da garantujemo sopstvenom imovinom, da ono što smo obećali da ćemo to uraditi. I ja sad vas, ne sad vas lično, a gledam javnosti u oči i kažem, evo, mi ćemo to uraditi. Hoćemo zakon o poreklu imovine, koji je povezan za sve rođake, sva povezana lica. Što naprednjaci neće za to da glasaju? Zašto su glasali za smanjenje plate i penzije, povećanje struje, dogovor sa MMF-om, davanje strancima 30% zemlje obradive direktnom pogodbom? A mi bili protiv. Zašto su SPS, Rasim Ljajić, Pups i Vulin, koji su lažni levičari, što su glasali za to? Pa zašto ih nije briga? I zato što samo gledaju da, ne znam, Ivica Dačić ostane ministar. Dobro. I ja da bih, drže Valjevo, večno. Ja bih morao ako opet, može, ali opet, neće moći. Opet da se vratim na nešto što se zove politika, i to su, da tako kažem, lepe reči, pogotovo koje dolaze pred izbore, i nešto što se zove realnost i nešto što nas čeka koliko sutra. I vas, ako dođete na vas, ništa bolja situacija. Dobro. Bez kapitala se ne može ništa. To morate priznati. Dobro. Država ga objektivno nema. Mora ga negde uzeti. Ako neko uzima, on postavlja uslove. Od nekoga morate uzimati uslove. Znači, morate ispoštovati ono što tražite. Koji su mehanizmi sutra kad dođe Levica na vlast da sve ovo ostvarite, iz prostog razloga što u ovom trenutku vam nedostaje
sve one poluge, ekonomske poluge koje su, da tako kažem, za jednu razvijenu zemlju normalne, za Srbiju jednostavno više ne važe, jer moram reći da je Valjevo, ja sam to rekao i prošli put, po mojoj matematici ostalo bez 17.000 radnih mjesta, pa da vidim koji to grad i koja to zemlja može u nekom kratkom vremenskom intervalu. Dolazila je desnica ili levica, Gospod Bog pao s neba, ne može odjednom da toliki narod na neki način amortizuje i uposli. Onda zaista dolazimo po jednu delikatnu situaciju. Koji su mehanizmi kojim se to može što pre prebroditi? Brzo nema ništa. To što mislimo da će biti sutra, neće biti nikad. Ako hoćemo da uradimo brzo. Pa vidite, prvo ne može ništa brzo, to je tačno. Ali Levica Srbije daje vrlo u našem programu, koji se može vidjeti na našem sajtu. I moram to da se pohvalim. Inače, ovih dana smo stalno po Srbiji, svaki dan sve sale su prepune, jako sam srećan zbog toga. Ali hoću da kažem, ono vrlo, naš program je vrlo precizan i jasan. I potpuno je drugačiji od svega drugoga što druge stranke govore. Evo, čuli ste samo deo oko stranih investitora, šta mi tražimo. Mi onda kažemo, mi ćemo uvesti progresivno oporezivanje ili u prevodu na srpski jezik. To je ono kada neko ima veliki porez, mora mnogo više da plati porez nego onaj ko ima minimalne prihode. Hoćemo da zaustavimo partijsko zapošljavanje, tu sam rekao, tu su uštede preko 600 miliona evra. Da. Onda moramo da sredimo ove nameštene burazersko-partijske tenderske procedure koje se sada dešavaju, jer tu ima preko milijardu. Pa to se događa od kako smo krenuli s tenderima. Pa dobro. A bilo i ranije. A pitali ste me, pa ne, pitali ste me gde su dobro, pare. Dobro. Znači tu su pare. Onda su pare u oporezivanju verskih zajednica. To je preko 100 miliona evra. Pa su vam onda, pa su vam onda pare u tome što u ovom trenutku... Kako mislite da oporezujete verske zajednice? Pa lepo. Srpsku pravoslavnu crkvu? Sve crkve. Pa oni dobijaju pare od države? Dobijaju. A sad ćete plaćati porez na to što dobijaju? Ne na to, ne na to. Ne, neće se plaćati pare, porez na crkvu kao hram, ali će se plaćati na promet, PDV normalno, i plaćat će se porez na imovinu koja se ubira oće, prihod. Hoće popoviti da dobro oće fiskalne kase, jel? Nego šta? Dobro. Pa dobro, ja vam kažem. Deluje mi nelogično. Pa dobro, i meni deluje nelogično da naši duhovni pastiri voze skupe automobile dok je narod u teškoj sirotinji. Onda moramo da uradimo druge stvari koje su, ali od kojih je, rekao bih, jedna isto tako nešto što niko ne predlaže. Mi hoćemo da pregovaramo sa stranim kreditorima i da kažemo, evo, dajte nam u celom Zapadnom Balkanu 5 godina pauzu isplati spoljnog duga. To je preko milijardu evra godišnje. Evo, i mi smo jedina stranka koja se za to zalaže. Dobro, da ne idemo kao Vučić u MMF da pričamo s njima kako ste, dobro, kako ćete smanjiti plate i penzije, nego da uradimo. Pa znate šta, ako nam ne daju, onda mi mislim da moramo nastaviti da pritiskamo. Jer ovo sve što sam nabrojao, tu su već ogromna sredstva koje se sada rasipaju na sve strane, na nepotrebne agencije, na razne nepotrebne parafiskalne namete koje guše naša mala i srednja preduzeća. Moramo podići osnovnu cenu rada istovremeno, da sad ne bi prepričavao ceo program, ali suština je u tome da moramo na tome insistirati. Zašto? Ako se to ne uradi, ceo Zapad i Balkan će se isprazniti. I svi ljudi koji mogu će gledati da pobegnu ili u Nemačku, ili u Norvešku, ili u, ne znam, Austriju i tako dalje, a Zapadni Balkan i Srbija će ostati kao zemlja okružena žicom. I to je prosto takva situacija. Skuplje je za nemačkog poreskog ili austrijskog poreskog obveznika da on prima ljude koji su došli tamo da rade, ostavljajući stare roditelje s mizernom penzijom u Valjevu, na primjer, nego da dobijemo grace period, takozvani, to je pauzu otplati spoljnog duga, i onda te pare da mi iskoristimo za jasno, precizno nabrojane stvari koje ćemo uraditi. Ja ne vidim šta je tu problem. Ništa. Znate u čemu je problem? Ako naš premijer ode kod Christine Lagarde u MMF i sedne sa njom u Washington i kaže, malo ste nam smanjili plate i penzije, smanjite još više. Ili kaže, ja sam veći MMF od vas. E, to je problem. Dobro, moram nešto drugo da vas pitam. Pripadali ste političkoj opciji koja je dugo, mora se priznati, imala sve poluge vlasti u ovoj zemlji. Da. Od 2000. godine pa, boga mi, dobrih gotovo 15. godine. I vrlo je interesantno... 35 godina. Dobro, nebitno. Ali je vrlo interesantno da smo umeđu vremenu mi od istih tih zemalja Evropske unije povukli raznoraznih sredstava, što kreditnih, što donatorskih, što, da tako kažem, investicionih od nekih 40 milijardi dolara, tako se barata sa tom cifrom. Šta bi s tim parama?
kako ćemo, ko je taj ko će sad nama da oprosti i da zadrži 5, 6, 10 miliona, a dao nam tolika sredstva, a mi proćardali i da nećemo proćardati u tih 5 godina ono još što malo imamo, pa posle toga mu ukazati mi ništa, ne možemo ništa. Pa znate zašto? Koje poverenje mi smo stekli kad smo tolike pare spiskali? Pa ni, ne, tu ste u pravu, poverenje nije previsoko. Nema ali, ga uopšte. Ja ali, ali da vam kažem, u interesu Evrope je da je Balkan stabilan. I da ljudi ovdje onda rade imati svoga čoveka. I da pa ne, ne radi se o tome, mi neće, smo mi dobro, smo mi neće, smo inače u proceduri. Ja mislim Borko neće to biti levičar. Pa dobro, neće ga, nećemo dati pa, levičaru onda, nemojte. Biće u ovoj zemlji na vlasti onaj koga građani budu birali. Slažem se. I ne može niko u Briselu da bira političare sem građana Srbije. Može da im se neko više svidi, a neko sve manje, u redu. To je u redu. Ali mi sada već imamo premijera koji apsolutno sve radi. Uopšte se znači ne protivi bilo kakvim merama, pre svega u ekonomsko-socijalnoj sferi, a oko Kosova da ne govorim. Prema tome, mi sad već imamo, što vi kažete, njihovog čoveka, uslovno rečeno. Naravno da je Vučićeva vlast po meni, ja verujem da on čovek veruje u to što radi. Problem je samo što to što on radi je jako loše i pogrešno i štetno po građane Srbije. Mislim da je on najgora vlada u istoriji Srbije i ona treba što pre da ode. Ali građani Srbije hoće da vide šta će da urade ovi što dođu posle njih. Jer ako dođe opozicija, recimo jedan deo sada koji postoji, koji hoće isto ko Vučić da radi, samo malo drugačijim sredstvima. Ko je sad trenutno? Pa recimo ovi razni, evo videli ste novi DOS recimo. Mene živo interesuje, ja inače podržavam svaki dogovor opozicije koji je protiv Vučića, sve podržavam. Ali mi kažemo, ok, a šta ćemo da uradimo? Koji je to program? Šta mi to hoćemo drugačije i bolje da uradimo? Da ode Vučić. Dobro, to svi hoćemo da ode Vučić. I šta onda sutra ujutru? Pa to se i narod pita. E, vidite, u tome je tajna. Tajna. To je ono što Levica Srbije kaže. Ovo ćemo mi da uradimo, što je potpuno drugačije i mi smatramo bolje od onoga što radi ova vlast. A, vidite, ako je glavna poruka dela opozicionih partija, mi smo bolji od Vučića, ali mi hoćemo strane investitore, bezuslovno, hoćemo nastavak dijaloga s NATO, hoćemo evropske integracije i privatizaciju. Po čemu je razlika? Ja ne vidim nikakvu razliku. U vlastodržcima? Pa jeste, samo ko će da sedne u koju fotelju. Pa, a to nije ono što... Rekli ste da sam bio u toj stranci, jeste, pokušavao sam da je promenim, građani to znaju. Bio sam i kod vas gost tokom tog procesa. Žao mi je što nisam uspeo. Žao mi je što nije bilo sluha da se drastično promeni politika i kadrovi da se promene, da Demokratska stranka se suoči sa greškama iz prošlosti. Oni su to odbili. I ja sam, mislim da je bilo pošteno da krenem svojim putem, a ne da jedni druge maltretiramo, a i građane koji sve to gledaju. Ja sam to vama predvideo, prema tome niste me baš nešto mislim... pretarano iznenadili, mislim, ja sam to i očekivao. Da, eto. Ali dobro, moram da se vratim na opet taj deo priče koji smo imali prošli put u studiju. U to vreme je bujala, rekao bih, levica u Grčku. Da. Dobila je izbore, pokazala zube zapadu i tako dalje, a onda su došli opet novi izbori, pa je ta levica opet dobila vlast, ali više ne može da pokaže zube i sada imamo jednu situaciju gde u Grčkoj poslednje istraživanje kažu da ta levica bi sad od one desnice, od nove demokratije, glat izgubila izbore kad bi se ovog trenutka uradili iz prostog razloga što sve ono što je pričala jednostavno je ipak bila jedna velika utopija, jer tako zadužena zemlja očigledno nije u stanju da namiruje bilo kakve potrebe i kad se suočite opet sa realnošću, opet dođete do nekih čudnih situacija da i oni koji su sve tvrdili da će uraditi drugačije, ništa ne mogu uraditi drugačije. Pa vidite, razlike su, postoje. Dakle, postoje sličnosti između naših problema i grčkih problema kao između naših i, ne znam, španskih. Imamo para ni minimum. Tako je, imamo nezaposlenost visoku, imamo zaduženost ogromnu, naročito samo što oni bolje žive. Samo što oni bolje žive, što zbog kredita koje su uzimali, jel? I što zbog toga što su ipak u eurozoni, što zbog toga što su duže u Evropskoj uniji, duže imaju demokratiju, a i birokratiju nego mi, ali sad to nije bitno. U ovoj situaciji je najvažnije to da je Grčka zemlja koja je član eurozone. Dakle, oni imaju euro kao valutu. I meni je žao što moram da kažem da su Sirizi i Ciprasu, prvo su ih ucenili, a onda su im političkom i ekonomskom, fiskalnom, finansijskom smislu slomili kičmu.
I mi svi ostali, koji smo deo jedne nove evropske levice i novog evropskog pokreta, pravljenje nove Evropske unije koja će počivati pre svega na solidarnosti, jednakosti i potrebama čoveka i humanizmu, smo shvatili koje su greške i na tim greškama njegovim smo naučili. I meni je žao što se to njemu dogodilo i naročito mi je žao što je mislio, očigledno, da može da izbegne situaciju u kojoj vam neko preko noći povuče svu valutu iz banaka i gde vi ne možete da platite penzije svojim penzionerima. I po tom ucenom on je čovjek popustio. Ja ne znam šta bi mi uradili u toj situaciji, ali vidite da se nekad pokaže da nije loše što imamo svoju valutu, što je dinar koja je također dosta zavisna od, recimo, priliva deviza i svega ostalog, ali smo država koja može po nama da vrlo precizno, jasno zaustavi mere štednje stanovništva. To je ono što Cipras nije uspeo, zato što su oni rekli, ne možeš ti da zaustaviš, nego ćemo mi sada da nastavljamo da otplaćujemo spoljni dug po svaku cenu, ima da nastaviš mere štednje, da smanjuješ plate i penzije, inače od siromašenim Grcima, pa to što će da padne tvoja vlada, baš nas briga, nama je super da ostatak Evrope vidi kako ćeš ti da prođeš. Međutim, ono što mi znamo u Srbiji, da mi u ovom trenutku, ako se nastavi ova politika, koja je forsirana i od stranih banaka, i od odrođene, birokratizovane oligarhije koje postoje u Evropi, i od finansijskih centara moći, i od onih koji suštinski samo hoće da nam izvuku svaki poslednji dinar ovom narodu, ako se to nastavi, plate će biti i dalje sve niže, troškovi života će biti sve viši, cene će biti sve više, ljudi će sve teže dolaziti do posla osim partijskom knjižicom kako sad dolaze, mladi će gledati da pobegnu odavde, Srbija će da se ubrzano prazni, žicu nam postavljaju oko zemlje, imamo problem izbegličke krize i sve ostalo, Evropa je u ogromnoj krizi i mi moramo prosto krenuti u pravcu jedne solidarne politike jednakosti, politike moderne evropske levice. Ako to ne uradimo, konzervativne snage će doći na vlast i u Srbiji i na drugim mestima. Vučić će imati fenomenalnu situaciju da se bori protiv desnice kao jedine opozicije. On kao kralj tog centra i evropskih integracija i svega ostalog ispašće da je Vučić najveći evropejac i čovjek koji želi najbolje građanima Srbije, koji nikada gore nisu živeli nego sada. I to je činjenica. A naravno, ako dođe desnica na vlast, to se zna šta ide. Izolacija, borba za srpstvo do poslednje kapi tuđe krvi, ne sobstvene, i dalje propadanje, i dalje blato, i dalje nezaposlenost i sve ostalo. Znate, sad bi morali da kažete mi koja je desnica, ja sad ne mogu pa da kako, koja je desnica? Šešelj, Dveri, DSS, to je desnica. Dakle, desnica koja u stvari je konzervativna, koja gleda i da se dalje zaštiti privatni kapital, da se dalje obesmisli rad. Oni jesu protiv, recimo, prodaje Telekoma, to je tačno. Oni jesu protiv prodaje zemlje strancima, ali oni nisu za promenu proizvodnih odnosa, oni nisu za zadruge, oni nisu za stvari koje su nekad u ovoj zemlji dobro funkcionisale, oni nisu za to da se pomogne da bude potpuno izvesna cena otkupa poljoprivrednih proizvoda. Oni nisu za to da mi, u stvari jesu za to, da pregovaramo SSP oko zabrane uvoza, recimo, mesa loše kvalitete i zaštitimo naše poljoprivredne proizvođače. A to je sve što Levica Srbije traži. I mi kažemo, mi hoćemo Evropsku uniju, ali hoćemo da je kritikujemo, hoćemo da napadamo greške koje tamo postoje, hoćemo tamo sa dignutom glavom jer mi nismo podanici. I Levica Srbije kaže mi nećemo nikada u NATO. I mi smo jedina stranka van desnice koja je protiv članstva Srbije u NATO. Ja sam upravo hteo malo o tom, evo, to sam onako da dobijem od vas odgovor. Gde se nalazi mesto vaše, da tako kažem, Levice u nekoj evropskoj i ajde da kažem, svetskoj politici. Iz prostog razloga, kad u Srbiji kažete levica, svi pomislimo na Rusiju, Kinu, da, ove levičarske države, koje imaju neke sisteme koji ni malo nisu baš na nivou ove levice Srbije o kojoj vi pričate, nego izgledaju potpuno drugačije. Pa ne bi mogao baš lako da ih definišem. S jedne strane, a s druge strane, ovaj, levica u samoj Evropi, ma kako koliko u pojedinim trenucima, da vidite, da tako kažem, pojavila se, vrlo brzo se utiša i uguši. Pa nije baš tako. Prvo, u ovom trenutku levica raste u celoj Evropi, kao što rastu i ekstremno desne snage. I to mahom i zbog migrantske krize koja je... Bilo je toga i ranije. Bilo i ranije, ali ova, da kažem, atrofija i kriza evropskih institucija tome dosta pomaže. Evropa kao tvrđava elitnog društva, elitnih naroda se ruši. Sad ruši se ispod pritiskom izbeglica, ali se ruši zbog toga što se Evropa rastače na sastavne delove. Dakle, svako vuče u svom nacionalnom pravcu. Istovremeno, levica raste zato što su ljudi sve siromašniji,
krediti su sve skuplji, svaki kapitalista teško uzima, sve teže uzima kredit koji ne može da otplati, on štedi na svom profitu tako što smanjuje plate svojim radnicima, radnici su sve manje plaćeni, oni sve manje troše, kad sve manje troše ima sve manje proizvodnje, manje poreza se ubira i manje ima para za takozvane javne potrebe kao što su zdravstvo, školstvo, socijalna zaštita, vojska, policija i tako dalje. Dakle, ta filozofija neoliberalnog kapitalizma, gramzivog kapitalizma, koji kaže što manje države, što više privatizacije, što manje čoveka kao faktora, što više tržišta kao presudnog faktora, se sve više urušava i sve manje dobija podršku, a sve više rastu leve snage. Evo recimo Portugalija, evo recimo Španija, gde je Podemos postigao, s kojima smo mi inače u sjajnim odnosima, jer smo mi deo iste evropske organizacije, mi Podemos, nova laboristička partija u Britaniji, gospodina Korbina, koja beleži fenomenalne rezultate u ovom trenutku, čekajući izbore koji će tek doći, pa i snage u Grčkoj i na nekim drugim mestima u Evropi, recimo partija Levice Francuske, to su sve partije, ili Die Linke u Nemačkoj, mi sa njima održavamo sjajne odnose i mogu vam reći, bili smo nedavno predstavljeni, Levica Srbije je bila predstavljena na konferenciji u Parizu, koji se zove, tema je bila Plan B za Evropu i upravo se o ovome pričalo. Dakle, šta će Evropa da uradi kada kapitalizam koji ulazi zaista u jednu tešku fazu moraće da se brine o tim ljudima koji sve više postaju žrtve? Šta su rekli? Pa pre svega da izbegnemo greške onoga što se desilo u Grčkoj. Da se na taj način, razvijajući sobstvene programe, sobstvenu ponudu svojim građanima, okretanje čoveku, uzimanje više onima koji imaju najviše, uzimanje kriminalcima koji su oteli novac građanima Srbije kroz zakon o poreklu imovine, recimo i na druge načine, i da se ta sredstva zabranom stranačkog zapošljavanja, zabranom nameštenih stranačkih burazirskih tendera i tako dalje, da dođemo do sredstava koje ćemo usmeriti i u socijalnu zaštitu, i u nezaposlene, i u školstvo, zdravstvo, poljoprivredu pre svega, dakle da spasimo srednji sloj koji je uništen, da spasimo radnike seljake i pre svega omladinu i nezaposlene, koji su onako zaista u jednoj nezavidnoj situaciji u Srbiji, sve gore i gore. Koliko sam ja vidio, vi priželjkujete neku novu, kako rekao ste, Evropsku uniju. Naravno. Znači, vi vidite ipak mesto te Levice Srbije isključivo u Evropi, ništa... Ne, da vam kažem, mi ćemo svakako kao narod doneti pravu odluku koja je nama bitna, kada za to dođe vreme. Mi treba da sve učinimo da sebe poboljšamo. Mi moramo sve da učinimo da sebe poboljšamo. Da sebe zaštitimo, da našeg poljoprivrednika zaštitimo, da našo zdravstvo i školstvo spasimo, da naša mala i srednja preduzeća rasteretimo ove omče koje im je oko vrata. Preko 70.000 preduzeća je malih i srednjih zatvoreno u Srbiji. Preko 650.000 ljudi nam žive u teškom siromaštvu. Preko 100.000 dece nam je na jednom obroku dnevno. Ali to traje dugo. Ali da vam kažem, ovo su podaci otkad su naprednjaci na vlasti. Bilo je toga i ranije. Ali hoću da vam kažem, da li se išta promenilo na bolje? Nije. Dakle, bez obzira sada, ja znam da građani razmišljaju o tome šta su radili oni pre. I ja mislim da su oni pre kažnjeni, politički pre svega, a i na druge načine. Kaka nam je jednim Biden. Progonom, jednom nedokazanim upiranjem prstom. Ali ja neću njima da razmišljam. Ali ima nas koji smo živjeli u nekom vremenu koje je bilo i pre svega daleko ovoga, bolje. Jest. A koje je bilo u jednom trenutku toliko prokazano i toliko, da eto, tako kažem, a vidite kako se sad stavljeno vraća. Na stup srama, sram, da to jednostavno je bilo... Ali vidite kako se sad vraćaju dobri elementi tog vremena. Nije sve bilo dobro, ali bilo je dobrih stvari. Besplatno školstvo, besplatno zdravstvo. Jednak tretman, jednake plate ženama u odnosu na muškarce. Potpuno izjednačavanje žena i muškarca. To nikad nije bilo pre toga. Dobro, nije baš uvek sve tako bilo idealno, ali dobro. Ali hoću da kažem da su ljudi ipak imali neku izvesnost. Znali su da mogu doći do posla relativno lako. Nije bilo slobode, nije bilo pluralizma, nije bilo partija. Neko će reći nije to tako loše, jel? Na kraju ispalo. Ljudi su ipak imali neku mogućnost da se školuju. Danas mi imamo ispod 2% radničke dece koje idu na univerzitet. Pazite, ispod 2% radničke dece. Znate šta se dešava danas u Srbiji? Nema radnika. Ne samo to. Ma ima radnika. Nije radnik samo onaj za strugom. Radnik je svaki čovek koji ostvaruje radni proces. Znači i vi ste radnik i ja sam radnik. Samo što naravno vi i ja ne možemo da se poredimo sa onim što radi u Gorenju ili u Krušiku, zato što ti ljudi stvarno pod teškim mukama, moram da kažem, zarađuju za svoj dinar. Čija deca idu u školu? Pa je to vas... Pa privilegovana, nove elite, novih 5% naprednjačkih plemića
koji su kupili diplome, razumete, a decu šalju za velike pare u skupe škole. I okruženje svo oko Aleksandra Vučića je enormno se obogatilo. I svi to znaju. I znaju da u Krušiku se dinar ne ulaže u nove tehnologije. Dinar jedan se ne ulaže. I dok ovi potroše ta sredstva koja mi pravimo, te neke armije po svetu koje još ratuju na taj način, gotovo je. I mi sad kažemo, Levica Srbije je jedina partija u Srbiji koja je spremna da dodatno oporezuje banke, da zakonski ograniči kamate, da rešimo problem kredita švajcaraca, da rešimo problem ljudi koji će biti kroz socijalne karte označeni kao oni koji ne mogu da sklope kraj s krajem. Njima moramo otpisati kamate. Šta ćete ako ne možete da namaknete sredstvo za tako nešto što sad obećavate? A što meni deluje prilično izvesno. Da nećete imati ni mrvicu sredstava koja je... Sve to kad budete uradili, nećete ni mrvicu skupiti. Pa ja sam dugo u politici, pa ja sam odmah posle 5. oktobra pitao šta će biti s onim parama onih koji su se u jednom vremenu strašno brzo obogatili. Da. Ali pogledaj, premijer Đinđić mi je rekao da ima dva zla. Jedno manje i jedno veće. Da. Jedno manje, veće zlo je to da oni iznesu sve pare kao što su izneli iz zemlje i da je neće nikad vratiti, da će ostati napolje, a drugo je zlo da pokuša da te pare vrati unutra. Ako vi budete hteli da oporezujete, to se ne vraća nikad. Dobro, a kako to mislite? Kako mislite da dođemo da se stavimo? Pa kako može neko... Pare su napolju, pare su van. Pa dobro, i mi lepo sklopimo, kao što mnoge zemlje rade sa levičarskim vladama, sklopimo sporazum, recimo sa Švajcarcima, ili sa Luksemburgom, ili sa drugim poreskim rajem, i onda rešimo situaciju o razmeni poreskih podataka. Onda ti, majstore, iznesi pare, ali ima da te naša poreska uprava sačeka ovde, koje će im dati novo rešenje. Ne vraća se taj više ni u zemlju. Pa dobro, ali će onda oni da ga oporezuju za nas. Mi hoćemo da napravimo situaciju u kojoj ti ne možeš pobeći od svoje obaveze. I hoćemo da napravimo situaciju, ako imaš 50.000 dinara platu, odakle ti vila sa bazenom i luksuzni automobil? Evo, samo mi dokaže. Možda je stvarno ostavilo mu od oca. Ali ako nije ostalo od oca, razumete, znači normalnim putem da je otac to zaradio u inostranstvu ili negde, onda će naša poreska uprava to da lepo od njima oduzme i uplati u budžet. Vi ste bar ovde jedno stoti političar koji upravo tako priča. Nije. Jeste. Ne. Ja sam prvi političar. Ne, ja samo hoću da vas pitam. Ako ste me pažljivo slušali, nikom to nije rekao. Zašto ni jedan od ovih prethodnih 100, i bilo je, moram ja priznati, to vrlo često. Zašto ni jedan od tih prethodnih 100 nije uspeo da napravi mehanizam koji bi to uradio? Bilo je neki pokušaj, čak i ja se sećam od pre 30-40 godina, pa i to palo u vodu. Bilo je, imaš kuću, vrati stan. Jeste. A to nije isto. Bilo je i ranije, poreklo imovine, pa su komšije prijavljivali, to je postituističko vreme, otprilike negde tako. Ako se ja dobro sećam, ja sam pisao o tome, tako mlad novinar. Ali vrlo interesantno, sve je to propalo i palo u vodu. Pokušaj legalizacije takođe nije uspeo da se legalizuju te sredstva, ni to nije dalo rezultat. Očigledno da to ide mnogo teško i da me baš interesuje zašto je to sve propalo i postoji li uopšte mehanizam kojim se na taj način može uopšte delovati, jer očito da taj kapital je pokretan i to vrlo brzo beži. Da, to je nesporno, ali građani ne treba da se plaše, zato što dokle god se nekom isplati da ovde radi i funkcioniše, recimo strane banke koje su se debelo ovajdile o naše građane i ogulile im kožu sa leđa, zaštićene od raznih političkih elita, uključujući i ove, oni će platiti. Oni će platiti. Tako da to nije problem. Ali, mislim, što se tiče poreza, vam kažem, što se tiče poreske uprave, to jest zakona o poreklu imovine, samo date, napravite nezavisnu instituciju, koja nije u okviru Ministarstva finansija, nego deluje samostalno, ojačate kadrovski, elektronska naplata poreza, evidencija i mogućnost naplate poreza bez prijave. Znači, nema potkazivanja komšija. Inspektor lepo, kao i sada, ode, izvrši uvid, napravi zapisnik, pita vas o poreklu, vi date ugovor, ako imate, date isečak od plate, ako imate. Ako ne možete da dokaže, 7 dana postupak, on ima pravo posle 7 dana da se žali sudu, to je drugostepeni organ, 30 dana je rok u kom sud mora doneti odluku i oduzima vam se višak u odnosu na ono što ste prihodovali. I to se odnosi na krupne kapitaliste i na šefove političkih partija, svih partija u zemlji koje su na bilo koji način, bilo kada učestvovali na vlasti, a i one koje nisu učestvovali na vlasti, uključujući pod jedan Levicu Srbije. Evo, mi smo spremni prvi. Pa evo, ja sam spremno... A vi pitali ste me zašto to nije bilo ranije, samo da odgovorim. Naravno da je bilo pokušaja i naravno da su se prilično neslavno završili na ovaj ili onaj način. I svi će vam reći, to je zato što nije postojala famozna politička volja.
Znate, pustite famozna to. Politička volja. Bojim se, ja da tu dođe, ima nešto drugo. E, sad ću ja da vam kažem. Šta se iza te famozne političke pa, volje? Pa, krije se to što niko nije hteo da dira one što im daju pare. O tome se radi. Jer su im svima davali lovu, što kaže naš narod, i oni nisu hteli da ih diraju. I onda Aleksandar Vučić uhapsi Miškovića, postane svetac u srpskom narodu, ljudi ga obožavaju, a Mišković onda pusti. Je li Miškoviću neko pipno imovinu možda? Je li mu pipno neko jedan dinar? Nije. Je li mu neško od tih bogataša, nekome fala dlaka z glave? Da spitam, nikome ne fali. A znate a zašto ne fali? Mislite li da Mišković nije platio porez? Pa dobro. Šta ako je se ustanovi da je platio porez? U redu je. Neka se, samo onaj što je kriv po zakonu, što je dokazano, mora da odgovara. Pa ja upravo zato vama pričam. Znam. Neki pozitivni zakonski propisi koji su u pojedinim trenucima važili i su Mišković dozvoljavali enormno bogaćenje. I šta sad? Ne, ali drugo je enormno bogaćenje. Ne, čekajte. Jedno je enormno bogaćenje na koje se plaća porez i to uvećan porez na 60-70%. Bio 10, ćemo mi bio uve... 10. Dobro, mi ćemo bio uvesti 10. Da bude 60. Evo, mi ćemo uvesti da bude 50-60%. Znači, povećat ćemo najbogatijim. Ali to je jedna stvar. A druga stvar je kad vi platite porez. Ne možete retroaktivno uvesti. Ne. Ja, pa naravno, ja kažem od momenta kada se uvede. Kapital, ne u redu. Ali ima taj drugi zakon koji je vrlo interesantan. Zove se zakon o poreklu imovine. Pa onda vi, ako ste sve uredno po zakonu radili, vi ste čisti, niko vas neće dirati. Ali ako niste, ne možete da dokažete odakle vam to. Nemate u papirima, što ja ne sumnjam da mnogi od njih, ako su radili po zakonu, sigurno su vodili uredno papire, ali ako nisu... Ja se bojim da je naša država... Znate kad će ova mala i srednja preduzeća početi da dišu i da žive normalno? Ona su pomajka. Nikad, dok god se štite ovi koji ne plaćaju poreze, koji imaju poseban tretmar, koji su privilegovani od svake vlasti, od svake tajkunska vlast, svaka u Srbiji, samo što se menjaju tajkuni i menjaju strane. Razumete? Sada Vučić ima svoje tajkune. Vučićevo okruženje enormno se obogatilo. Tu se ne zna više na šta se troši. I to ćete vidjeti sad i u kampanji. Ko da se takmiči s njima kad su skoro svi mediji zatvoreni za opoziciju? Vi ne možete nigde da kažete ove stvari. Recimo, mi iz Levice Srbije, mi konkretno kažemo šta ćemo raditi. A vi meni kažete na sve to što sam ja vama rekao, da su mnogi sedeli ovde i to vam rekli. Ja vam kažem da nisu. A znate yes, zašto? Yes. Ali nisu ovako precizno rekli šta hoće da urade. Nego su vam rekli, hoćemo strane investitore, hoćemo vladavinu prava, hoćemo evropske integracije i slične floskule koje ne znače ništa. A mi vam kažemo tačno šta hoćemo da uradimo. I zato mi smatramo da možemo da budemo bolji i hoćemo da pobedimo Vučića. To neće biti ni brzo ni lako, ali mi ga pobeđujemo boljom politikom i boljim programom. A ne time što mi njega mrzimo. Šta nas briga za njega? On se čovjek obezbedio za 3 generacije i peva. Narod ga voli, dovozi ih autobusom da mu aplaudiraju i vozi. Ovde u Valjevu pogledajte kakva je situacija. Sami ste rekli broj nezaposlenih. Ko će to da reši? Ali bi to... I na koji način? Ja samo kažem da u Srbiji to samo traje strašno dugo. Pa znate šta? I svi naši problemi, nažalost, traju predugo. Bojim se da ne možemo tako strašno brzo da to rešimo. Pa ja nisam rekao da će biti brzo. A bojim se da ovo, ako budete pokušali baš da sprovedete, nećete baš lepo da proćete. Dobro, vi to meni nešto slutite onda. Ne slutim, nego znam da ćete imati veliki problem. Pa nema te vlasti u Srbiji koja hoće da radi po zakonu i po volji naroda da nema problema. To prosto ne postoji. Ali mi smo spremni na to, imamo najbolje stručnjake. Imamo veliki broj mladih doktora nauka koji su nam prišli. Imamo veliki broj nezaposlenih, veliki broj mladih seljaka, poljoprivrednika, radnika. Dakle, svih struktura. Uskoro će kampanja, pa ćete vi to lepo da malo da se hvalite i tad. Ne hvalim se ja. Ne hvali ništa. Ja imamo, mi lepo, znate šta, mi smo prva stranka u Srbiji koja je potpuno otvorila svoje vrata svima koji nemaju kriminalnu prošlost. Svi mogu da uđu kod nas. Uopšte, samo je važno da prihvate program i ideologiju i politiku i važno je da pristanu da nikad sa SNS-om nećemo praviti koaliciju. To je to. Vidite kako jednostavno se rastu promene u Srbiji koje nosi Levica Srbije. Dobro, vidjet ćemo šta će se dogoditi i kako će se razvijati. U svakom slučaju, politička kampanja će da mnogo toga iznese, rekao bih, na svetlost dana, ali imali smo ih puno. Ja sam ih pregrmeo ko zna koliko pregurali smo mnogo. Iza toga nismo baš dobijali ono što smo, da tako kažem, očekivali. A ono što nam je obećano, to već da ne govorimo. Na građanima je da menjaju. Pa, ja sam zato vama rekao da trebaju malo brži izbori, a ne tako retki kao što bi političari svi priželjkivali da dobiju vlast, pa ako je moguće dok
bar jedno par godina da ovaj, to traje iz prostog razloga što... Mislite, komotno... brzo se vidi da nešto ne ide? To nije, brzo, mora, brzo se vidi kad nešto ne ide i da treba brzo staviti to na proveru. Pa, iz prostog razloga, mi smo neka, ja uvek kažem, još uvek mlada i do duše, ne Bog zna kako kvalitetna demokratija koje trebaju česte provere. I treba se provetri kadrovske političke partije. Sa retkim izborima se neće skoro proveriti. Pa dobro, ali nije baš ni... Normalno i za ekonomski razvoj i stabilnost, da i, a i ako hoćete skupoje, da Vučić pravi izbore svaki godinu dana zato što ne može da izdrži zvižduke na vaterpolu utakmici. To isto nije rekao. Pa nisam siguran da je to osnovni razlog, ali dobro. Pa dobro, ajde, a koji je razlog? Pa dobro, sva, vi u političkoj kampanji... Ne može da trpi kritiku čovjek. Pa dobro, čovjek još nije raspisao, možda će se predomisliti. Pa ajde da vidimo. Ali dobro, svakako će biti u Valjevu izbori. Pa dobro, lokalni će biti, to im dođe pa na red. Pa to kažem, da. A koliko svaka vlast misli o lokalu, to vam mogu reći upravo po tome što su lokalni izbori gotovo u sat. Nikad nisu bili pre 4 godine. Da. Uvijek se dese republički izbori, nikad se ne dese lokalni izbori preko, mislim, opšti. Da, da. Iz prostog razloga što toj centrali kad zasadne na vlast, nije baš toliko bitno da li su njeni u Valjevu na vlasti ili nisu, ili u Kraljevu, ili ne znam u kom drugom gradu, nego jednostavno... Neka njih tamo, neka gledaju oni svoju muku, kako će, šta će sa njom, a mi kad budemo došli. To je katastrofa za interese građana, to je užasno loše. Pa to mi dobro osjećamo, ali vi u prestonici to malo slabije osjećate. Verujte, ja sam svaki dan u drugom gradu i opštini, tako da je meni sve prestonica, ne znam na šta mislim. Pa dobro, ja mislim na Beograd. Beograd ipak sve najmanje osjeća i čitav ekonomski taj... Tu se slažem s vama, ali isto tako mislim da ako hoćemo stvarno da decentralizujemo Srbiju, moramo, što i Levica Srbije predlaže, decentralizovati u parama pre svega. Znači da Valjevo ima svoj novac. I svog načelnika policije, koga biraju građani, svog opštinskog javnog tužioca, svog budžetskog kontrolora i da se ukinu lokalne skupštine, to predlaže Levica Srbije, nego da se bira direktno gradonačelnik i direktno članovi gradskog veća imenom i prezimenom. I ja mislim da je to mnogo bolji sistem. Dobro, to je neki predsjednički sistem. Nije pa jeste, ali građani tako mogu da vide, da izmere ko šta radi. Nema, a ne ovako se kradu odbornici, znate, i samo ta korupcija, samo preskaču jedni kod drugih. Pa ne znam, sad to je neko drugi smislio. I bojim se da su dolazili upravo iz struktura kojima ste dojuče vi pristajali i da je to namešteno već poduže i da nije moglo da se promeni ni u jednom mandatu ni jedne vlasti. Da, slažem se, ali složit ćete se da sam ja čovjek koji sam odgovoran prvenstveno bio za pregovore sa Prištinom, tako da za to ja odgovaram. Ne ulazim uopšte na te pojedinačne, to, ali ko je odgovoran ili nije odgovoran. Ali red je da se meni zna ko je šta ministar, odgovoran. Meni je ministar iz... upravo te vlade tvrdio da će on da promeni upravo da izvrši decentralizaciju, da se promeni izborni sistem i tako dalje. To nije uspelo da se uradi za 15 godina. Pa rekla i Kori Udovički, pa ništa. Evo, 4 godine. Upravo ja zato pričam. Kad se sve stavi na papir, izgleda da vlastodržcima uvek odgovara ovakav neki sistem vlasti, jer ga najlakše izgleda zadržati. Mada i to se pokazalo da nije ni to moguće. Znate šta, mi smo stvarno rešeni da uradimo ovo što smo rekli. Zato što građani više neće izlaziti na izbore. Ako nastave svi da ih lažu i niko da ne ispuni. O, naš narod ide na izbore, nećete to. Pa ja mislim da ako pogledate objektivno, sve su niži procenti. Nizašta se ne pita dugo. Sve su niži procenti onih koji izlaze, pa naročito dobro, na lokalu. Pa dobro, sad pitanje niži. Koliko su nam i spiskovi svi ti tako baš dobri. Pa i ažurni. To jeste, da. Sve nam je manje naroda u zemlji, pa prema tome broj se nažalost smanjuje, ali dobro. Ja se zahvaljujem što ste učeras bili. Hvala i vama. Malo lepo smo se popričali i ispričali, a kampanja će usledi, pa ćemo pričati pa ćemo o nekim drugim stvarima. Dobro, ja tu moram malo da budem uštogljen, onda zakopčan malo, da svima dam priliku da se malo ishvale i da kažu da mogu da urade ono što sigurno neću uraditi. To je najveći problem Srbije. Ja očekujem da dođu jednog dana izbori gde će se stvarno govoriti o onome što može da se uradi. Podsjetit ću vas jednog dana na to što ste rekli da nećemo Bože uraditi. Zdravlja. Okay. Evo, poštovani gledalci, bio je tome večerašnji gost, gospodin Borko Stefanović, Levica Srbije. Biće razgovora i ovih predizbornih i ovih postizbornih, u svakom slučaju zanimljivo je kakvu želimo Srbiju i kakvu bi mi želi da imamo Srbiju. Samo jedno sam siguran, nićemo je imati sutra onako kako je želimo, ma nićemo imati ni preko sutra, treba dosta vremena, jer ono što je urušeno, a dugi niz godina se urušavalo, je veoma, veoma teško podići. No, mi našu emisiju još nismo urušili, ali neka traje mnogo kraće nego što bi hteli i to je posljedica nekih ekonomskih stvari, ali u svakom slučaju idemo dalje. Za danas smo spremili još ponešto.